Vidiš kako ćemo ga dohvatiti tu ispod frižidera. Čekavit će nam se tu Miša. Si ga ulovio? Je, ljubaj. Baš tu mora da bude. Joj što je lep, novi Miš. Amo da ima. Ode! Ja sam ga prevrnuo. A sam smotana. Ti to tako bolje, jel da? Ode Miš! Gdje je Miš otišao?